ne može ništa. Onda ko te jebe. Ajde, siguraš ovu petu pičku. Dragi pozdrav svima youtuberima, moje ime je to ime i danas zovemo kurve samo i novim motorom. Sa nama je... Ne, dobro su copyright. Neće meni tuknuti copyright. Ja zovemo kurve. Ali meni hoće. Zovemo kurve. Opet. Prije ovog videa vas još skapite sam kanal, postanite dio novca, napremite kanal, lala i tako to dalje. Jesi spreman da zovemo kurve? Ne. Ti? Jesam. Znate, da vidiš sad. Kurve, oglasi... Sad ću ja da budim kameru. Snima uopće ovo. Danas je ova daj mi daljinski, možda onaj. Će promijeniti boju? No, da svi klip, plavo. Ili ćemo ovako krivi crvena? Ne. Ma ne, ovako ćemo, brate, ovo je najbolje. Ova da, ljudi, ako vam se vidio efekt, baš flash Ma nećemo tako previše, glupi smo. Ovako, brate. Jo, ajme tako. Ne, brate, ovo će ovo. Ili možemo ovako ljubičasto. Jo, ne, nismo peri. Evo. Sad zovemo kurva. Neke ljude tamo se slijepi, Ne možda gledaju video. Ne jebi. Evo ti prve. Nemoj. Ti prvi. Molim, Dobar dan. to što radi? Zovem u vezi oglasa. Molim? Zovem u vezi oglasa. Da, znači ovako, pola sata vam znači 600 kuna, Ana Loral. Ja sam to na Runa, Bilašina i sam pola sata. Ovo su sve vaše slike. Da, to su vam moje identične. Imate 20 godina. Preko što piše. Aha, znači rekli ste pola sata 600 kuna. A ljubavi, nemoj da mi budeš papagaj, ako ja ti molim, ne budem tako da je papagaj. Dobro, ništa onda. U meni se vrak probudio. Jebika. Kura me odmah isprozivala. Nemoj da budeš papagaj. Pa ne, ja je pitam lijepo. Da, 600 kuna. Pola sata. Jebem te ma. Ajmo sad. Jebem te ma. Sljedeća kura će biti neka... Kako ćemo sljedeću? Perkrica. Neku šterka. Da, po onom. Po kutu. Car. Sad ljudi, sad ću vas zaslijepiti za ovoj. Najbolja crnka u gradu. Šemale. Ej. Šemale. Šemal. What the fuck? What the fuck is that? Zovi Natalija. Ubre, Lora. Dobro da se nije nazvala Sura. Reši. Ovo je ljudi malo loš internet, ali Jebeš loš internet. najbolji internet u gradu. Padriga. Najbolja crnka. Koji Evo ga. si ti calu piču. 09. Njemu to raditi. 091 936 Dođi bliže, da čuju ljudi u kurvu. To nisam bio ja. No. Nekaj sam prekinula, a? Zašto? A kurvo jedna. Ona tako zarađuje, tako. Ne. 091 936 516 I zadnji broj skužite sami. Dođi. A čekaj. Ujebo ti ja bi ovo. A pitaj me. Ti si? Ne, ti si. Ti si. Halo? Halo. Da? Možete mi malo pojasniti naš oglas? Sve ti piše oglas, čitaj oglas, čao. Piše Zagreb, Koji si mater? piše Zagreb, Kroacija. Kako klupa, likuša. Da. Afrodina Sesni crkva Šemala 23 godine Silikoni, testirana u fullu, družila bi se s dečkima u dvoje, troje. Uvedi prijatelja svoj diskretnom i
kratko ostajem, ispuni priliku kada izludi se jer kod ove crke nema ne. I evo te, ajme zvati. A što smo zvali? Opet. I Neša je rekao. Pa ovaj kurva odbijaju poziv, a? Ja? Pa ćete vi, nisam vam ponudio. Ja, brate moj, ove kurve nas izluđuju stvarno do kraja. Konji jebe mater, znarat ćemo vas. Konji jebe mater. Ljudi, vi subajte, stavite like i subscribe. A mi se idemo u sljedećem klipu. Brace, Šalim se, kako mi kurac sveti. nećemo završiti klip, moramo zvati još najmanje 2 kurve. Zove. Morat ćemo sjeći ovaj video, jebi. Ljudi, meni pada mrak, a nemam svetla. To do te bjehnem i sutra radam motorom pod mene, a? Hejtera si, aj go. Di ćeš? Doma. Zašto? Hoću doma, bre. Pošto vidim da on smeta moje lice, stavit ću vam bude kaciku. Nemoj. Ja mislim ti da je dio srizati dok ne najdemo u crnke. Apsolutno top klasa, šamale. Okej, ljudi. Evo neka. Bude se mogu prnuti. Ne. Jeo si ono. Nema. Brate, jeo si. Tartufa. Ajmo. Mogu. Ja. Moram. Ajde. Kaj? Ali ima da umre. Ajde, brate, pardaj. Pardaj. Hala, sad ova kurva s nekim priča. Dobro zarađuju. A? Da. Ono da pola sata i te to. Kako bi se... Baš oni bi već kupili 50 Tomos. Nego mi šta se pa. Cijeni novin, kupe Tomos. Brat, se u bananu da stavi. Bravo, čišću. Halo, Halo? da? Zovem vezi oglasa. A šta te zanima? Sve. Znači ovdje piše jedna prava bez konkurencije. Da I šta nudite sve? ne nudim ništa, za tebe ništa. Može masaža bar. Ne može ništa. Onda ko te jebe. Ajde, siguraš ovu petu u pičku. Ajde, sad ću ti bilo objaviti na sve ogoste 50. Ja ću tebe, ajde. Ona misli da mene strah od nje. Ona samo misli da mene strah od nje. Pa mene će ljudi više znati. Ja ću biti poznati. Ja ću svima ko mene zove ću mu reći subscribe na Patrik. Ko će zvati? Zeleno ovoga. Pite da li ima zelenu pičku. 095 579 364, ja sam 364. Nemoj gdje koji cicki. Fuj. Fuj, bur. Šta fuj, zove? Ti si majhuna. I to bilo klipa. Čekaj, još je ovu moramo. Ako se ova najavi, goh, krakne. Može se jebe. Osoba se ne javlja. Biće da se jebe. To je bilo to dobro videa. I to videa. bilo dobro klipa, vas ću staviti sam kao posjetiti dio novog člana Patrika, inače to je za tebe, pošto poznam. Ne, brate, ne treba. Drži ti svoj kanal, ja ću svoj kanal. Nemoj Lukas, reklamiraj. Neću, brata. Pičko je na sam vrati na Kings. Reklamirao sam te uvijek. Sad buš ti 5 kanala da ja tebe reklamiram. 5 banera sam ti radio. Sve. To je bilo to. Nadam se da ste uživali. Nadam se da ste uživali koje ste stavite. Stani, stop. Nadam se da ste uživali koje ste stavite like, subscribe.